Dobrodošli na kanal Glasa javnosti. U našoj novoj emisiji gost je Goran Benić, pripadnik redova Vitezova Templara. Dobar dan, Gorane. Dobar dan. Hajde da prvo malo uputimo gledaoce naše u to kako su ponovo uspostavljeni redovi Vitezova Templara i gde u svetu sve postoje. Pa ovako, imamo, da kažem, zvanično dve epohe templarske, jedan je srednjovekovni, svi smo tome učili u školi, mitovi, legende, vitezovi, hrabri, tamo vamo. Međutim, 1804. godine, francuski lekar, Palaprator, lekar Bonaparte, odlučuje da se taj red pokrene ponovo. I praktično to je jedan, da kažem, drugi deo, odnosno modernije, zahvat ovaj malo bliži nama period i, da kažem, mi vučemo neke korene, naša organizacija koja je međunarodnog karaktera, zove se OSMTH, Internacional, odnosno Ordo Supremus Militaris Templi Hieros Illimitani, to je latinski naziv koji smo, da kažem, nastavili da koristimo u odnosu na one stare templare i od 804. godine pa na vamo, da kažem, može da se napravi taj neki pravni sled i neka, da kažem, ta linija izvuče. U Srbiji templari postoje od 2000. godine. 2003. godine u martu mesecu smo, da kažem, dobili status velikog priorata, odnosno to je najviši organ u okviru jedne zemlje. Kako funkcioniše naša organizacija, ne samo naša, nego i druge viteške organizacije koje postoje u svetu. Postoji preko 1700 viteških organizacija koje sebe nazivaju templarima, koji su registrovane i svaka ima neke svoje specifičnosti, ali svi rade na isti način, jedna zemlja, jedan veliki priorat, kao jedan organ vlasti, jedna organizacija u okviru jedne zemlje. Tako i mi smo preuzeli, da kažem, tu neku organizaciju. I u Srbiji postoji veliki priorat Srbije od 2003. godine, znači 3 godine nam je trebalo da stignemo do tog nivoa velikog priorata, a to samo znači da imamo pravo glasa i da učestvujemo u svim odlukama na nivou međunarodnog reda kada je to potrebno i da li magistralnim većima, da li Zoomom, znači nije bitno, ali bitno da imamo pravo glasa i da se naš glas čuje i učestvujemo u svim odlukama. Da, ali uglavnom vi ste koncentrisani na lokal, odnosno recimo na Srbiju konkretno sada. A kažete mi kakva je saradnja sa ostalim zemljama? Jel sad postoji recimo neki, da kažem, ajde vrhovni ljudi koji upravljaju i lokalnim i međunarodnim? Veliki priorati su autonomni. I oni imaju moć, odnosno pravo, da u okviru, da deluju samo u lokalu, odnosno na teritoriji svoje zemlje. Ukoliko postoji potreba za nekom međunarodnom saradnjom, tada se dogovara veliki priorat Srbije sa, na primjer, velikim priorom Bugarske i koordinira se zajednička akcija. Naravno, obzirom da mi potpadamo, mi jesmo nevladina organizacija registrovana u Ženevi i tako dalje, moderna organizacija, mi smo nastavili da praktikujemo te neke pozitivne trendove srednjovekovnih templara, tako da iznad velikog priorata ne postoji nijedan veliki priorat kao neka veća institucija, već postoji veliko magistralno veće, to je organ, najveći organ vlasti naše organizacije i on se sastoji iz velikih priora, odnosno čelnih ljudi svih velikih priorata na svetu. Trenutno radimo u preko 20 zemalja na nivou velikog priorata, znači da kažem, to su organizacije koje imaju pravo glasa i tako dalje. I ima još 5-6 zemalja koje su u fazi uspostavljanja nivoa tog velikog priorata, oni su znači na nižim organizacijonim nivoima, kada se oni uče, gledaju pod budnim okom mentora i formiraju neke svoja tela i način rada, da bi u nekom momentu, kada sve to se postavi na noge, dobili status velikog priorata i prava glasa. Tako da veliko magistralno veće upravlja svim, da kažem, celom organizacijom, ali mi smo, da kažem, kao autonomni član u mogućnosti i imamo pravo da delujemo samo lokalno i u skladu sa instrukcijama koje se tiču neke nacionalne strategije na nivou ove organizacije, njima se, kažem, priklanjamo i praktikujemo te pozitivne informacije i upute. Da, a ciljevi zapravo redova Vitezova Templara sa kojima je ponovo uspostavljeno postojanje, da kažem, moderno,
Da li postoje razlike na lokalu, odnosno recimo u Srbiji ili Bugarskoj ili kako ste već rekli, da li su različiti pa svako za svoje ove ciljeve radi? Da. I koji su to ciljevi? Postoje, da kažem, univerzalni ciljevi koji su uneti u statut međunarodnog reda, koji se bave, da kažem, i svi mi kao delovi te međunarodne organizacije i poštujemo. To je zaštita hrišćana bilo gde u svetu, zaštita humanitarno delatnost, zaštita verskih objekata, zaštita stanovništva i tako dalje. Međutim, mi kao veliki priorati Srbije, Bugarske, nismo u istoj poziciji Rusije kao veliki priorat Amerike, Francuske. Imamo neke naše specifičnosti i mi se određujemo našim ciljevima shodno situaciji na lokalu. Konkretno veliki priorat Srbije, jedan od osnovnih ciljeva pored humanitarne delatnosti, koji je jedan samo segment, je zaštita nasleđa kulturnog na Kosovu i Metohiji, zaštita stanovništva, shodno našim mogućnostima, kulturnog nasleđa uopšte, ne samo na Kosovu, nego uopšte u Srbiji. Tako da mi prilagođavamo ciljeve aktuelnoj situaciji koja u tom momentu je... Da, ono što vi ste zapravo, da biste pomogli situaciju na Kosovu i Metohiji, bila je uspostavljena Kosovska deklaracija. Jeste. E sad, šta je tačno značila, koji je cilj bio te Kosovske deklaracije i šta ste uspeli zapravo da uradite? Pa evo ovako, od formiranja našeg reda 2003. znači uspostavljanja velikog priorata, mi smo, to je bilo pre mog dolaska. I onda ja vam sad prenosim kako su, da kažem, moji prethodnici vodili celu tu priču. Mi smo konstantno na međunarodnom nivou davali naznake da je Kosovo jako trusno područje i da dole srpska kulturna baština i srpsko stanovništvo trpe velike represije, da jednostavno to što mediji prenose na način, to nije stanje stvari. I to se konstantno ponavljalo. Sve do 2015. godine, kada je samoproglašena država Kosovo i Metohija, su aplicirali za pristup UNESCO-u. Obzirom da mi kao međunarodna organizacija smo članica Ujedinjenih nacija i imamo konsultativni status Ujedinjenim nacijama, imamo naše delegate koji predstavljaju organizaciju u sva tri centra Ujedinjenih nacija, Ženeva, Beč i New York, i između ostalog imamo delegatu i UNESCO i u mnogim drugim međunarodnim telima koji predstavljaju našu organizaciju, mi smo shvatili da bi mogli da pomognemo naporima države Republike Srbije da se onemogući prijem Kosova u UNESCO. I mi smo, da kažem, doneli deklaraciju na nivou reda, koja je bila po hitnom postupku poslata za New York, sa obimnom dokumentacijom arhivskom, znači dokazanom, snimljenom, što video, što u papirnom, znači onom hard copy formatu. I tih nekoliko meseci pred samo glasanje, naša organizacija koju smo imali na međunarodnom nivou je puno uložila vremena i sredstava da se ta deklaracija izgura, odnosno da se spreči da Kosovo bude primljeno u UNESCO. I ta deklaracija ima simbolično, to je stav naše organizacije, da mi ne dozvoljavamo, ne slažemo se sa tim pokušajima. I na svu sreću, da kažem, uz državni vrh i uz naše aktivnosti koje smo sprovodili tih nekoliko meseci, u tom momentu Kosovo nije bilo primljeno u UNESCO. Tako da ta deklaracija je jako bitan istorijski dokument koji će danas, sutra neka buduća poklenja imati na uvid i znaće na koji način su templari Srbije i međunarodni red reagovali kada je bilo ugroženo. Znači da ta neka delovanje naše organizacije u zaštiti hrišćana, konkretno u ovom slučaju pravoslavni Srba na Kosovu i Metohiji, njihove kulturne baštine, nije samo na papiru slogan, već se stvarno mi to radimo i u praksi. A da li se dešavalo da ima neki drugi deo Srbije ili neki drugi ljudi kojima je u Srbiji trebala pomoć, a da ste mogli i da ste uspeli nešto da uradite isto na sličan način kao na Kosovu? Pa ne u tom obimu. Znači ovde kad je bilo pitanje Kosova, tu je kompletna međunarodna organizacija učestvovala. Na velikom magistralnom veću svi veliki priori su se složili da ta deklaracija napiše i svi su svojim prezimenom, imenom, autoritetom
lobirali u shodno svojim mogućnostima da se, znači to je bila jedna organizovana akcija nivou međunarodne organizacije. Što se tiče nekih drugih aktivnosti u Srbiji, znači nismo imali takvu podršku. Mi radimo, da kažem, organizaciono shodno mogućnostima, broj ljudi. Imali smo, na primjer, početkom marta prošle godine, aprila, odnosno kada je krenula cela ova pandemija i tako dalje, jednu značajnu količinu zaštitnih sredstava smo poslali medicinskim ustanovama na Kosovu, Kosovska Mitrovica, Pasijane bolnica, pripadajući domovi zdravlja, znači tim velikim ustanovama. Zatim smo imali nedavno akciju kada smo pokrenuli ka školama osnovnim i srednjim nagradni konkurs gde su deca pisala i crtala na određenu temu, a mi smo ih nagradili knjigama. Znači, naše prisustvo na Kosovu je konstantno, a što se tiče drugih, da kažem, delova Srbije, ushodno potrebama, da li kako mi prepoznamo neki problem pa reagujemo ili se neko nama obrati, ali ima puno takvih akcija, mislim, bilo bi puno vremena potrebno, ali nisu, da kažem, propraćene, jer ne mora sve da se proprati medijski, nešto se radi onako iz pobude čiste, iskrene. A da li se dešava da se ljudi predstavljaju recimo kao da su pripadnici redova Vitezova Templara, da bi recimo uživali neke povlastice ili da se predstavljaju da glume da su već... Pa Templari kao organizacija, kao red, postoje, da kažem, pričavi, mitovi, legende već 900 godina. I samim tim u Templari u srednjoveku oni su bili izuzetno moćni, izuzetno uspešni. Ovi novi Templari nisu blizu te moći i snage, ali i ta priča o Templarima, kako je to zatvorena organizacija, kako je to moćna organizacija, jednostavno ona tajna organizacija natera ljude da apliciraju, ne bi li pokupili benefite te tajnosti, mistike, zatvorenosti i tako dalje. Tako da postoji puno ljudi koji, ali to je, ja mislim, najviše zbog neinformisanosti adekvatne i zbog nekih stereotipa koji prate već stotinama godina našu organizaciju i zatraže prijem, primimo ih ili ne primimo, sve zavisi, oni se ili sami povuku ili šta ja znam, kada shvate da jednostavno nije to ono što su oni očekivali. A kako se postaje Templar? Pa Templar se postaje relativno lako. Procedura traje malo, ali nije potrebno nikakva neka specijalna specijalna metodologija i procedura. Aplicira se običnim molbom, dobar dan, ja sam taj i taj, da li bi ja mogao da budem. Znači, apsolutno, mi to odgovorimo na svaki mail, vidimo na koji način se čovjek predstavlja i tako dalje. Ukoliko prođe taj neki inicijalni deo, prikuplja se određena dokumentacija, vodi se razgovor sa kandidatom, komisija koja je zadužena za razgovor sa kandidatom se nađe, razgovara se o motivima, o idejama, o željama i tako dalje. I ukoliko se u okviru tog razgovora i u nekom narednom periodu koji slijedi nakon toga poklope, što ja kažem, kockice, i ukoliko se i dalje obe strane imaju tu neku hemiju i želju da uspostave taj neki jedan vid saradnje, zakaže se prijem i dotičan gospodin ili dama, svejedno, budu primljeni u red Vitezova Templara Srbije. Malo pre ste spomenuli stereotipe. Sad, postoji mnogo ljudi kod nas, a i u svetu, koji poistovećuju vaše redove sa organizacijom masona. Da. Kakav je odnos? Da li uopšte dolazi do saradnje između vaše dve organizacije i kako to funkcioniš? I zbog čega zapravo ljudi misle da je to isto ili vrlo slično? Pa zato što istorijski gledano templarska organizacija i masonska organizacija su istorijski bile od vajkada isprepletane. Kada je ukinut templarski red, puno templara se sklonilo u Škotsku, Englesku i na drugim mestima i ta neka svoja znanja koja su koristili su prilagodili tadašnjim situacijama i jednostavno stopili su se sa lokalnim stanovništvom, pristali su da budu delovi nekih drugih organizacija
I prema nekim mitovima i legendama, puno templarskog nasljeđa je završilo u masonskim organizacijama, jer templari su bili zabranjani, proganjani, mučeni i tako dalje, a masoni su nekako radili ispod radara i to je, da kažem, neka od prvih povezanosti. Kasnije, kako se razvijala masonska organizacija, čak što više i neke masonske organizacije u svom rangu, hijerarhijski, imaju titulu Vitez Templar. Što za neko ko je neupućen, dovoljno je da napravi konekciju između templarske i masonske organizacije. Nismo iste organizacije, imamo, da kažem, neke iste ciljeve, a to je da napredak čovečanstva, lokalne zajednice, države u kojoj živimo i tako dalje, ali se razlikujemo u načinu rada. Templarska organizacija kojoj ja pripadam, znači Veliki priorat Srbije, ja ću pričati samo o njoj. Zato što sam, malo pre sam napomenuo da postoji preko 1700 templarskih organizacija i svi imaju neke svoje ideje kako to treba da izgleda. Da. Tako da ja ne znam kako drugi rade, ja ću pričati o našoj organizaciji. Znači Veliki priorat Srbije, koga ja predstavljam ovde, nije masonska organizacija. Mi se, ne odbacujemo masonske, čak što je više puno članova je, ima rodbinu, prijatelje, neki jesu masoni, neki nisu i tako dalje. Na nivou organizacija ne sarađujemo zato što nisu nam isti načini delovanja. Jer svako radi na svoj način, svako gura svoju priču, što bi se reklo. Cilj je isti i nama i njima, ali nemate neke zvanične saradnje, pa da kažete, eto, templari Srbije i masoni su nešto zajedno organizovali. Da, kada organizujemo humanitarnu akciju, naši prijatelji koji su masoni, a koji prate naš rad, dođu pa učestvuju, ali ne u ime masonske organizacije, već kao privatna lica. Mi nemamo ezoterijske sastanke koji su ovijeni nekim tajnama, nekim pozorišnim predstavama i tako dalje. Naši sastanci su vrlo prosti, vrlo jednostavni, kao što sad vi i ja sedimo ovde, tako nas dođu članovi, sedemo, ispričamo, dogovorimo i idemo svojoj kući. Jedini ritualni radovi koje mi imamo su kada se prima novi član u rang i to je sve. Dok masoni, njihovi svi sastanci su, da kažem, jedne male pozorišne predstave i bez obzira da li se neko prima ili ne prima, to je njihov način rada. Da li, recimo, postoji ipak neko podržavanje, neka konkretna saradnja između dve organizacije, nego podrška u smislu, sad malo pre ste rekli da postoje, da li neko može biti član i jedne i druge organizacije? Može. Nikada neće nijedan templar reći da mi podržavamo i mi smo, niti će masoni reći mi podržavamo ili nekako, neće to kaži da smo mi konkurenti, mislim, bavimo se sličnim stvarima i jednostavno, nema taj vid rivaliteta, mislim, naši članovi mogu da budu masoni, njihovi članovi mogu da budu templari, znači ne postoji ni neke zabrane, ni neka pretvara, mislim, jednostavno niko se ne bavi drugim organizacijama, svi se bavimo svojom organizacijom i to je to. A kada je u pitanju, recimo, na nivou Srbije, čime se bavi vaša organizacija, kako dolazi do toga da se zapravo neka akcija sprovodi? Pa postoji, da kažem, dva načina, bar koje sam ja doživao, to je da nam se neko obrati putem maila ili preko poznanika, prijatelja, a postoji i neka naša inicijativa, negde šetali smo gradom, negde smo videli neki billboard, nekom potrebna pomoć ili smo, ne znam, googlali na internetu bili pa smo primetili da nekom je potrebna pomoć, pa im se obratimo i ponudimo pomoć, pa sad oni prihvate ili ne prihvate. Tako da, jedan i drugi vid je zastupljen kod nas. Imali smo u više navrata situacije da nam se obrati organizacija i kaže, eto ljudi, nama je potrebna pomoć, da li možda nam pomognete? Ukoliko, i onda taj napravi se jedan kratak izveštaj o ideji, finansijski troškovi, kako se to treba da izgleda, prosledi se rukovodstvu reda, u jednom običnom sastanku pretrese ceo slučaj i kaže da mi možemo ovo da pokrijemo našim kapacitetima i organizacijono i bilo kako drugačije i obavestimo tog nekog da uradit ćemo šta možemo. Konkretno, ja volim i tu se slažu i ostali članovi moga reda, ne moga nego reda kome ja pripadam, da jasno uvek naznačimo koje su naše mogućnosti i šta taj neko može da očekuje i ono što je realno, šta stvarno možemo, i to za sada funkcioniše, eto, u mom slučaju već 9 godina. Kad je u pitanju tako neka akcija, to u stvari treba da prođe u principu sve
članove reda i mora da se odobri i da se o tome razgovara i da se vidi šta su mogućnosti, šta su... A kažete mi, se dešava recimo da je individualan slučaj, odnosno slučaj određenog čoveka, znači ne kao recimo čitav narod hrišćani na Kosovu recimo, nego da je recimo individualna jedna osoba u pitanju koja je potrebna pomoć. Da, pa u poslednje vreme puno takvih akcija mi učestvujemo, što kao pojedinci, što kao red. I često se dešava da se ne izjašnjavamo da je kao da je red pomogao nekom, nego prebacimo sve to na jednog pojedinca. Imali smo, čak što više, nažalost, ja sam imao jednu situaciju da je moj dobar prijatelj bolovao od raka i onda smo se kao red organizovali, skupili neki novac, dali mu da bi on mogao da isprati lečenja i tako dalje. Ima puno organizacija, ne znam, pre nego što sam ja došao, kažu ovi stari članovi da je bila jedna porodica negde u Srbiji, oni su spakovali negde 2-3 puna automobila, hrane, opreme, pa su oterali negde u neko brdo, u nekoj planini, porodica koja je stvarno bila siromašna i tako dalje. Znači, dešava se puno takvih akcija. Ne postoji, ja mislim, da nije jedna akcija koja kreće masovno preko društvenih mreža pomoć ovom detetu ili onoj osobi ili onome, da mi kao red nismo učestvovali. Možda se tamo ne vidi uplata na nivou reda, ali mi znamo na koji način smo i kako učestvovali. Tako da to nije ništa strano nama, samo u zavisnosti od aktuelnosti i potrebe u tom momentu. A na svetskom nivou, kada su u pitanju recimo teroristički napadi ili neke takve, da li postoji određen red vitezova templara koji je recimo upućen na to i na stvari koje mogu da pomognu da urade povodom toga ili je recimo to na međunarodnom nivou? Pa što se tiče međunarodnog nivoa, da kažem, ima preko 20 velikih priorata. Jedan od velikih priorata koji je član naše organizacije, veliki priorat Amerike, i postoji veliki priorat NATO-a. I oni, shodno svojim mogućnostima, naravno u velikom prioratu NATO-a su ljudi vojna lica, i to isto visoko pozicionirani, i oni shodno svojim tada mogućnostima preventivno deluju, ili kada se desi nešto, onda se pokrene cela ta mašinerija. Kad god je bila neka velika tragedija tog tipa teroristička, mi smo kao organizacija uvek vrlo jasno stavili do znanja da osuđujemo takve stvari, finansijski smo pomagali žrtve tih terorističkih akta, kako kad je bilo u Belgiji, ne znam, u Francuskoj, pa posle nedavno ovde na Bliskom istoku, kada je bilo, mi smo, da kažem, odredili se, ponudili pomoć oni koji su mogli da shodno našim mogućnostima, u smislu, ne znam, oni koji se bave medicinom i koji mogu da dođu do medicinske opreme, oni su ponudili pomoć tog tipa, ovi koji su imali para i bi rekli, mi ne možemo ništa sem parama, mi ćemo da platimo šta treba da platimo, da tom nekom dovezemo tu opremu koju smo nabavili. Tako da, da, naša organizacija, mi to volimo da kažemo onako žargonski, živimo u 21. veku i jednostavno mi više kao srednjovekovni templari ne borimo se mačem, kopljima, konjima i sad idemo u rat, bijemo bitke. Mi pokušavamo nekom diplomatskom aktivnošću, mi smo apolitična organizacija, da odmah da se razumemo, mi se ne bojimo politikom, niti će i jedan veliki priorat na lokalu, kao i međunarodan red, stati kao podrška nekom političaru, političkoj opciji itd. Ali se bavimo diplomatijom u onom kontekstu da učestvujemo u političkom životu, da dajemo sugestije, predloge i učestvujemo u realizaciji tih nekih stvari. Nemamo neko militantno krilo u našoj organizaciji koje će se obući pa sad ići odole da bije bitke, već pokušavamo kroz međunarodne institucije gde imamo, kad već imamo mogućnost, kad imamo delegatu u međunarodnim institucijama, kad se već čuje naš glas, onda koristimo na taj način sve što možemo, sve resurse, da se naš glas čuje i da se na taj način pokuša, jer smatramo da mačevima i sada puške, pištolje, da to ne rešava, to samo može da zakomplikuje stvari. Pokušavamo, kažem, eto diplomatski da smirimo situaciju i da rešavamo probleme. Da li u redovima templara kod nas, recimo u Srbiji, se često dešava da su pripadnici redova templara istovremeno i članovi, recimo, neke stranke političke? Da, da.
Mi, konkretno, ajde, ja neću kažeti, reći mi, ja. Lično ja podržavam ideju da svaki građanin, punoletan građanin države Srbije, treba da učestvuje u političkom životu. Ne mora da bude član partije, ali mora da bude svestan situaciju u kojoj se nalazi i da svojim delovanjem utiče na način na koji je to prigodan u budućnosti svom detetu. I tako da u našoj organizaciji postoje članovi koji su političke partije, raznih, i pozicijenih, i opozicijenih, i članovi sindikata, i svašta nešto. Međutim, na našim sastancima, to je neko nepisano pravilo, o tome se ne raspravlja. Jer smo detektovali da je to okidač za sukobe, za bespotrebne rasprave, za sve ono što mi kao Srbi volimo. A sastanak jedan templarske organizacije, jedne komanderije ili velikog prijata nije mesto gde će se raspravljati dnevno politička situacija. Imamo izbore, imamo svoje aktivnosti u političkim partijama ili nemamo, kako je ko sve već to zamislio, i da je to mesto za političku borbu, a mi se ovde bavimo nekim drugim stvarima. To sam baš htjela da vas pitam, s obzirom da su to kao sastanci na kojima bi trebalo prvenstveno sloga da vlada, da. Pa rekao, ako ima mnogo ljudi iz različitih partija, da li može da funkcioniše? Kako? Može, i nekako mogu vam reći, bez ikakve zadrške, znači bez ikakvog, dovoljno je samo da na tom nekom još prijemnom razgovoru kažemo da se mi ne bavimo politikom i da našim sastancima je zabranjeno da se, mislim zabranjeno, ali preporučuje se da se ne razgovara o dnevno političkoj situaciji, i nekako svi to sa velikom lakoćom prihvate, i onda kad se nađu, a ja znam da je ne znam, u ovoj ili u onoj partiji, ovaj drugi njegov apsolutni oponent, jednom jedinom naznakom oni ne daju jedan drugom da se nešto, da to može da se premesti na neki, na neki drugi kolosek, na neku drugu temu već, i to me jako raduje. Moram da vas pitam i ovo, već postoji legenda kojom se taj čuveni broj 13 i crni petak vezuju za templare. Da. Pa eto, vi da nam ispričate o tome. Pa jeste. Petak i 13 broj su od vajkada važili za neke, sad ja nisam poznavalac toliko tog dela, ali ono što sam uspeo da načujem, ono što sam u razgovoru sa ljudima saznao, to ću vam i preneti. Tako da, broj 13 i petak kao dan su u mnogim mitologijama, u mnogim narodima uvek imali neku negativnu konotaciju. Sticajem okolnosti, templari su u jednom momentu stigli na vrhunac svoje moći, bili su, pa da kažem, vlasnici pola Evrope i jednog većeg dela Bliskog istoka, finansijski, znači, i imali su, da kažem, prvi bankarski sistem, čekovi, pozajmice, kamate, to je njihovih ruku delo, i puno vladara tadašnjih se zadužilo u nekom kontekstu, u nekom vidu u templarsku organizaciju. Jedan od njih je bio i Filip Lepi, francuski tadašnji kralj. On je u nekom momentu shvatio da to neće moći nikad da vrati i da u nekom momentu će tim templarima vjerojatno prekipeti. Ja da kažem šta je on možda mogao da razmišlja, zato što ja nisam bio prisutan tada, niti nekog znam ko je bio. I on je odlučio da ugasi taj templarski kred, obzirom da je on postavio tog papu lično i neke prethodne pape, i da su pape to znale u tom momentu ko je Filip Lepi i koje su sve njegove mogućnosti i na što je sve bio spreman, oni su nekako bili iza njegovih leđa i bespogovorno su slušali. Filip Lepi odlučio da ugasi red, i to tako što je veče pred petak 13. odnosno u četvrtak 12. poslao dopis svim svuda po Francuskoj da se petak 13. u ranom zorom pohapse svi templari, da se osude na već pripremljene unapred optužnice, i od tog momenta taj petak 13. pošto je tad pohapšeno više hiljada templara svuda po Evropi i prvenstveno Francuskoj, taj datum i taj dan su nekako ušli u tu negativnu, konačno spojeni u jedan dan, i petak 13. od tada postaje zlokoban dan, da kažemo, od tada pa na, eto, sve do danas. Do danas, da. Kažite mi samo, recimo, javne ličnosti koje se bave javnim poslom, a u isto vreme su
pripadnici redova Templara, recimo. Da li postoji nešto gde, recimo, oni ne smeju da govore o tome ili, znači, da li su nečim ograničeni i da li postoje u stvari takvi ljudi kod nas, u Srbiji? Što se tiče našeg stava prema, mi smo organizacija koja je otvorena, apsolutno, naši članovi mogu da budu i političari, i privatnici, i činovnici, znači, apsolutno stalež nije bitan. Mi kao organizacija ne ograničavamo nikome njegovo pravo da se deklariše kao pripadnik reda ili ne. Mi na našim sastancima nema nikakvih tajni, da bi sad nešto kao nemoj nikom to da kažeš, to nije. Jednostavno, radimo kao svaka druga organizacija, imamo svoje planove, svoje ciljeve, ti ciljeve gledamo da je ispoštujemo, svakako će biti objavljeni u nekom momentu kad se to realizuje. Neke stvari ne volimo da pričamo dok pripremamo, zato što jednostavno da nas ne bi ometale neki šumovi koji dolaze sa strane dezinformacije i tako dalje, ali daleko toga da naš član, uključujući i političare i javne ličnosti, ne mogu da iznesu i da kažu da ja sam Templar ili Templarka, znači dama ili brat. Mi se bavimo tim, znači mi kao organizacija to ne radimo i ostavljamo na volju svakome da odluči da li će da se predstavi i u kojoj meri će da iznese dešavanja u redu u svojoj okolini, uključujući poslovnoj, privatnoj, javnosti itd. A kojih najviše ima javnih ličnosti, recimo, u vašim redovima ovde u Srbiji? Mislim, koje struke? Pa prvo da kažem, ne znam. Nisam ih ima i... Pa dobro, estradnih i nema mnogo. Ali uglavnom to je neka ekonomska struka, pravna struka. Znači, ljudi koji se bave ekonomijom, pravom. Imamo puno doktora. Imamo i običnog sveta, da kažem, koji se sa srednjim stručnom spremom, koji se bavi nekim običnim prizemnim poslovima. Ono jedino što je, i to je opet nepisano pravilo, ukoliko je neko stvarno, ako srcem pripadnik reda, on nikad neće za nekog drugog reći da je pripadnik reda, zato ukoliko taj neko nije deklarisao. Naprimer, ja sam ovde vama, kod vas, sa imenom i prezimenom. I ništa vas ne sprečava da kažete, razgovarala sam sa Goranom, koji je pripadnik reda Vitezova Templara. Ali ja, ukoliko vi jeste, ja nikad to neću reći nikome, zato što vi niste se obznanili da jeste taj. Tako da, nek ostane da ima, ali ako oni ne budu rekli, neću ni ja. A da, a sad, kad smo već kod toga, postoji još jedan stereotip. Recimo da ljudi moraju da budu... ajde da kažem, izuzetno obrazovani sa čak nekim doktorskim studijama, disertacijama, sa vrlo visoko rangirani, da se tako izrazim, da bi postali članovi reda Templara. Sad, da li je i to stereotip ili... Jeste. Svi bi mi voleli, naravno, da u našem okruženju, pa pođite od sebe privatno, da li vi volite da se družite sa ljudima koji su, da kažem, postigli nešto u životu, koji su doktori, koji su profesori i tako dalje. Znači, nekako nam to imponuje da budemo u društvu kvalitetnih ljudi, je li tako? Tako i naša organizacija, mi želimo i smatramo da ti ljudi koji su na tim nekim pozicijama su dovoljno otvoreni mentalno da mogu da prihvate neke stvari, da može sa njima da se razgovara i da ne robuju stereotipima. Ja nisam doktor nauka, ja sam završio srednju stručnu spremu, bavim se jednim običnim prizemnim poslom, znači ja po toj nekom stereotipu ja nikad ne bi mogao da budem u redu zato što nemam titulu akademsku ili tako nešto. Nama je bitno, odnosno komisiji koja razgovara sa tim kandidatima i nama kao organizaciji, jako bitno ti ljudi budu čistog srca, da budu kvalitetni, da kada vi kažete treba mi pomoć, on kaže kako mogu da pomognem, a onda kaže jao, nemoj sada, baš sada nemoj. Mislim, da li me razumete? Tako da ne mora da bude, da kažem da ne dužim u temu, ne mora da budu akademici, ne moraju da budu visoko pozicionirani. Da, lepo je, zgodno je, ali nije obavezno. A isto tako je postojala priča da, recimo, mora neko da preporuči nekoga, da bi, a je li to podmoranje ili, recimo, može da se aplicira? Ne, poželjno je. Zato što kada neko aplicira u red, mi na osnovu njegovog CV-a, što on nama napiše, molbe,
možemo da verujemo i ne moramo da verujemo. I nekako smo skeptični, jer papir trpi sve. Više volimo da neko preporuči nekoga, zato što taj neko, onda ima taj novi potencijalni kandidat, da kažemo, ima obavezu i prema svom jemcu da bude ispravan, pravilan, da poštuje neka pravila, da se ponaša u skladu sa situacijom i tako dalje. Iz nekog respekta, viš, on je preporučio, on je garantovao za mene i neću da ga obrukam. Kada neko bane, da kažem, ovako ničim izazvan, kao što sam ja banuo pre 9 godina, to onda ipak malo ovako sa zadrškom da vidimo ko je šta je. Ja sam, znači stereotip je da, da mora da bude preporuka, ja sam, da kažem, neko ko nije došao putem preporuke, nisam nikoga poznao, moja agitacija sa redom je trajala, to jest ne agitacija, pa trajala nekde oko 2 godine, to neko upoznavanja mog ka njima i njihovi ka meni, i onda kad smo nekako došli na to da sam ja spreman, da želim da budem u tom delu, oni su mi primili. Ali i nisam jedini, znači ima puno članova koji su u našem redu, koji su, da kažem, banuli ničim izazvani, odnosno kontaktirali nas preko društvenih mreža, preko maila ili kako god već, i zatražili prijem, i dan danas su jako aktivni članovi, jedni od najaktivnijih članova u redu i tako. Hvala vam puno što ste gostovali kod nas. Ja se nadam da ćemo ponovo ja sam na raspolaganju sa nekim novim idejama i novim ostvarenjima. Hvala vama.